everybody na livadi, kako ste mi dobrodošli svi u novi video, to jeste u novi GTA 5 trke, a danas je tu sa nama pa niko drugi nego Konjadin, tako je ja, ljudi. Ja, ma ora od mene odmah da vrijeđe. Šta ti je mama, bježi majmo, pa jel se, pa kako se neću sjećat, sad ja tebe krenu pitat, sjećaš se ti? Aj, kad smo mi njih sređivali, bukvalno smo snimali video ova dva utaju. Lajkujte video, ništa me nemojte. Lajkujte video, braću, šta je ovo? Moj ljepši. Šta je ovo baš, on nije vrda? Ne znam, brat. Molim! Šta ovo bi, Impe? Jel moguće? Šta ovo bi, buraz? Jel moguće, šone, brate? Mislim, ja kontam samo lagano, ja ne vjerujem šta je se desilo. Jel moguće da si to uradio? Ljudi moji, nemoj to, Impe, nemoj, neš nikad više. Impe! Sad ćeš ti da vidiš. Halo? Impe, ovo neće nešto, Impe. Šta radiš tu? Ne, Impe, ne! Fuj to, Impe! Halo, ovo mora na rikver da se prelazi, ne Impe. Gotovo, ende. Bože dragi, nemoj Impe sad pred kraj, neću imat folije za život. Neću, konj jedan, da nemoj ni ti mene. Neću. To si to radio. Izvin, neću više. Izvini mi se još. Evo, izvin. Evo, letim, ljudi, idemo, braćo moja, zna se ko je prvi. Pa normalno, ko će biti drugi, ja imao sam boost ovde. Jao. Sad ćeš ti vidjeti. Jao, dobro. Dobro, šut, lupte, subscribe ljudi, palite zvonce, hvala lijepo. Oba vezno, ljudi, ovo je dobra trka, čovječe. Oj, trke, brate, ovo, znači, trke, nevjerovatno. Znači, ljudi, snimili smo za Impeta konja video, oti se tamo, pogledajte. Oj, ono čovjek vrijeđa, šta ti hoćeš da što te vrijeđa, ma kaže, s konj, jel tu uvreda? A dobro, pa, izvini konj. Ništa, hvala ti. Impe, ovo auto neće ni unazad, boraz. Ovo šta auto neće ni unazad, brate. Evo ovako, sad hoće. Pa ne znam! Gledam se letio, opa cupa! Opa! Jao, pa udari uništa! Nije do mene, brate. E, jesi smota. Jao, brate, evo ovdje, ma gotovo, ende. Što je spao, Bog hvala. Oj, dobro je, još što uradi. A što nije spao? Gineš za miski. Halo, šta ti je, majmune, nemoj pederluka to, nemoj to, halo. Impe, neće auto, buraz, kako si prešao? Evo ga, idi. Okren se na Rika. Pa idim, brate, ali ja malo jače idu pritisnim on screen i skroz. Pa nemoj da pritisnim. A, ljudi. A, braću. Hashtag Impe pa nešto dole, eto. Jel realno da si mi dole pred checkpoint ovo napravio? Impe, šutiš. Malo prije, nisam ja kriv. Od malo prije. Prije što si mi se izvinuo. Od malo prije, jel? U redu je, Impe. Ali kako sam ja prešao sada? Reku u redu je. Ti si prešao i meni si onda postavio, budi li još koja bombica? Nisam, ne. Ljudi. A ne znam ja da li ima, ja sam postao jedno, dvije, tri, pa sad gdje su, ne znam. Braćo, jel vi vidite šta je on uradio? Ali... I sad recimo, to si ti kriv što si tu uradio. Pa kako sam ja poginuo sad? Zato što smota. Eto. A ne mogu ja na svoju bombu, valjda da poginu. Ne možeš na svoju, ali zato što smotan si poginuo, to je to. Karma, majmune. Marš, odabi. Oda jaj si ovaj avion spor i kad uzmiješ boostove joj alp, mislim šuti ovaj ja, čuje se prejav. Neka čuj spor, pa gdje ćeš brže čovječe? Šut, pa ja volio sad da se teleportujem ako je moguće, ja. Hop, dobro. Aj, ajde, jest auto ružan. Jao, šta je ovo? Vidim ovo, molim te čovječe. Impe, ovaj neće pod pesom nikako, aha evo ga oći. A znam da ne. Jao, bože. Ja. Impe, ovdje je totalno drugačije nešto, brate. Šta je drugačije? Jao, živote, pa što moram sve u rekvart sasvim auto. Mislim sa svim autima. Šta ja znam, pitaj ga, pa, eto ga ja uspio. Opa cupa! Tačkaj ba Impe, stani malo, ej! Alo! Pa tu sam ja odmah, Gdje si? Ej! Ne može da se udario! To. E sad se udari se od moj avion. Pa što je najgori, kako je krilo, preletio sam preko tvog krila. Impe! Jel to radiš? O, to, ko to stiže? Ko to stiže, ljudi? Ko je prvi? A dobro, on je prvi, okej, sad ja sam prvi, ko će biti prvi? Sad ćeš ti biti, ništa se ne boj. Ništa se ne boj. Halo? Halo? Šta jesi? Jo. O, šta radim? Jo! Ma ne. Jo, ja preleti! Ma profes, jesu brz auto, svi je molim te. To ljudi, to idemo braćo, ako sam malo izašao iz kadra nemojte mi zamjerit, ne znam brate. Ne naginji se kroz prozor. Ja, ko da ja letim, naš ono pa. Op, mislim i letim ja u GTA 5, kontate ljudi, sve, op, dobro, tu se ispravi, ma odlično. Ne. Odlično, tu sad eksplodiraj. Ma to je tu, vidi avionu što smeta. Avionu, slomić ti krila.
Danile, ti što ona bi te ubila? Bila, ja, to. Inače, ljudi, mi smo bili nekad u Zvijezde Granda, čuje se po nama. Jes, tako je. Aha. Okej, ovdje pokupio ovo lagano i sada vidimo šta je sljedeći. A, Impe. Sljedeće je Fiće, vjerojatno, a jel Fiće? Kako si pogodio, jes vidio mene u života? Ha, vidio te. Ljudi, jel moguće ovo? Molim, Impe! To je bilo. Jes to ti? Pa isto tebe. Drugi. Pa znaš što sam ja ispred tebe, tako? Kako to? Jo, je zdovar fičko, čovječe, gledajte. Objasni, Impe, ovu situaciju. Pa, letio i prije tebe, posle tebe sletio, eto. Molim? Usporio kad si letio. Ne kontam kako si ovo uspio. Vidi sad mi nema fiče spoilera, čovječ. Buraz, tebe je nešto ubrzdalo, dobro? Otkud mi je ovakav fiče? Ne znam, brate, ne imam, ja sad kad restartujem. I onda kad uzmem auto, onda ja, auto imaš mi ide brzinu. Istom brzinom. Ja, ali meni se nešto desilo, pa sve ja znam, ali nešto se desilo. Pićo, mota. Što nije da ćeš ti da izgubiš, a još kad te sad ja udarim... Ne to, Impe, rad. Ej, gdje si ti tek, jel moguće? Ne to, Impe. Ej, uspori me. Dobro je. Uspori me. Super, nekaj. Nemoj sam da izletim. Šta je? Šta je bolo? Ja skroz spor. Ne mogu da letim. Samo koč. Restart, nemoj restartu, ko restartu, ej! Uspio sam, šuti. Šta si? Uspio sam. Uspio ja. Uspio sam se odvojiti, ja. Oj, pa kako bola Impe ja drnem forne, kontam, vi koji iš checkpoint budalo tek. Pa, 25. Sluti, pa šta me prepadaš, ja mislio kraj. O, ljudi moji, o, braćo moja, lajkujte video. E, nismo rekli koliko ćemo lajkova na ovom klipu. Koliko ćemo? Ne znam, nek ljudi odluči. Pa pogod ti kažeš, eto, ljudi odluči. Šta je ovo, Impe, bola? Vidi nosine naprijed. Aj, nosino, jedna. Jeste eksplodirao? Neka, Bog hvala. Ma ovo je lagano, ovo je i više nego lagano, znači ja sam ovo prešao, ne znam za tebe, šta je? Na autu piše iza Imponte. Ne znam šta piše, ali ja sam prešao, ne znam šta da ti kažem, Roki. Znači, ljudi moji, idemo dalje da vidimo koji je sljedeći auto u pitanju. Op, ajde, pokup, checkpoint, super, ovdje sad, jao, Impe, evo je buba. Vidi, ne uzije checkpoint koja sam ja. Kao, koji ibala? S avionom, jel? Ja. Lazniješ. I ti? Ma ne, ja, ti. Jao, Impe, ali što je ovo nekako, brate, ja se okrinim na Rickards, on neće. Kako ba neće? Pa mislim, evo, hoće sad, ali nekad neće. A ništa ja tebe ne razumijem. A nije ni bitno što, jel me moraš razumjeti, znači ja upobjeđujem. Za sad sam ja prvi pa ti pričaj šta hoćeš. A vidjet ćemo dokle ćeš biti. Pa ide, ja se nadam da će to da bude i do kraja, ali ajde bože moj. Ma joj, nadaj. Jes krenuo sa bubom? Pa ja šta sam, nego me iza tebe odmah. Lažeš. Jao. Upa ne isti tu, gotov si sad. Tebi spasa nema. Ej, druže. Tebi spasa nema. Pa gdje se na Rickvercu kreni. Ljudi moji, sad ćete da vidite ovo. Dođi vamo, sad ćeš vidjeti kako je meni bilo. Jao. Pardoniram, izvini, ovo nisam očekiv. Pa ljudi, napravo da se ne moš udarat, to je fazl. To je izgub, na vremenu mogu sam već biti sad sljedeći checkpoint i riješ se svega. Au, šta je ovo? Au, nisam bar restartov. Jao, Impe! Autobus. To je bilo. Bogat autobus. Autobus, gotovi smo. Gineš! Gotovi smo im. Gineš, ne znam kako ide nastavak pjesme, ali ja... Jao! Impe. Jel skrenuo? Jel vidiš šta je? Jesam. Buraz, neć da se okreni, vidi ovu. Aaaa! Molim te, ozbiljno. Ajde, ubrzaj se. To, evo ga, sad imamo. Aha, dobro se okrenuo, super. Vidim kako si ovaj nešto... Jest, vidim. Jao, jest, ja mislio ti sprdaš. To je to, ljudi. Easy. Jesi došao do kraja? Zahvalite mi kasnije. Ma, nisam još. Ajmo DNF. Hashtag DNF dole u komentarima. Hashtag Impe DNF. Ljudi, braćo, ovo se zove masterizam. Ne. Ko je rekao da će pobijeti ovdje? Ko je rekao, jesi eksplodirao? Pa jesam. Crna mi je slika nešto predugo tako da sam pretpostavio, to mi je cilj, to volim da čujem, to volim da vidim. To je melodija i nota za moje uši, jel tako ljudi moji? Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, gotovo ljudi. Ja sam ovako sve vrijeme išao.
Pa realno jest, ali šta da vam kažem, mislim onda je znao ne bi dobio DNF, ljudi moji, ima ja, i tog, jel tako, ga, tako je, pa kako da ne bi, pa to, mislim, ne znam šta bi te rekao, uglavnom ljudi, kao što vidite, pare su zaradile, prvi sam završio, Impe dobio DNF, posjetite i njegov kanal, razumiješ, lupte i njemu subscribe i aj zdrav, boj. Ne,